Nije tajna da roditelji već dugo odlučuju o tome kako će se izvoditi nastavni proces. Roditelji već decenijama upliću svoje prste u školu i postaju deo ambijenta učionici, iako im naravno tamo nije mesto. Međutim, primećujemo danas da mnogi drugi kojima nije mesto u školi borave u školi. Pa vam tako povremeno neko pokuca na vrata i pita vas kada ćete završiti sa časom, zato što bi on ranije da pođe kući. I da li možete malo da ubrzate sve. Vidimo da se učenici neretko nalaze van učionica, a sigurni smo da im tamo baš uvek i nije mesto. I kada na tom malenom ili uzanom primeru shvatimo da većina ljudi radi ono čemu nije namenjeno njihov posao, onda se pitamo zašto sve u ovom životu ide rđavo. Pa možda je razlog baš u tome što ne radimo ono zašto nam je posao dat, nego se zanimamo tuđim poslovima. Dakle, neko ko bi trebalo da nešto počisti, ne treba da razmišlja o tome kako da se nešto postavi, a neko ko obrazuje drugoga ne bi trebalo da bude mnogo u vezi sa onima kojima to nisu zadaci. Dakle, možda jeste lek za ovu našu nedaću, a nije ona samo lokalna, da se posvetimo svome pozivu, svome poslu, kakav god taj posao bio i da budemo stručni za ono za što jesmo stručni, a da pustimo druge da rade ono što je njihov zadatak.